I pozdrav svima ljudi, dobrodošli na moj novi klip. Danas ćemo da igramo malo Clash Royale i hteo sam da vam pokažem, evo pozdrav za Mixa Games, hteo sam da vam pokažem moju borbu protiv Paina, evo je samo da vam pokažem, evo je gore. I da prije svega pozdrav za klan Srbija XA, znači veliki pozdrav za njih i za lidera, sad ću da nađem s njim. Da, Miroslav, evo ga. Inače, on je sad spao negdje tu, vidite sad, on je imao 4200, tako da, on je spao, mislim, zbog klančaza, tako da ne veze. Pozdrav za cijel klan i, ono, znači, ekstra su momci, sve je super, tako da, eto. A ja sam teo da vam pokažem da sam se borio protiv Pain Gamesa, evo, na primjer, na turniru, tako da, eto, da nije laž, evo da vam pokažem. Evo ga, Akatsuki klan, ko lider je on tu, i eto, znači, ono, da vidite da je to pravi Pain. I evo, znači da pogledamo battle, bio je uzbudljiv, on je tu mene pobedio 1-0. I to jedva, verite mi, znači bio je stream i nervirao se toliko, jedva me pobedio, znači na moju glupu grešku, jer sam ja loše postavio da lajz golema. I nešto tako sam uradio, ali ne vas, evo da ubrzam na dvojku. Malo ćemo da premotamo od onog dijela kad je bilo uzbudljivo. Ovdje sam ga dosta ja ovdje uništavao, mislim ono, previše dobro sam igrao i branio se sve, znači, čak i on ima neke glupe greške, tako da ono, iz net ja mislim da mu je bio loš. Tako da ajde da vidimo battle. Da, ovaj tornado i ovo sve, to je mnogo teško da se igra, a plus imam hog deck. Dobro, mega knight, njega ne znam da li sam bacio, mislim da i ja sam bacio sam ga na pri kraju, a malo da ubrzam. Inače, tu od 100 ljudi sam bio 20. 21. i 22. tako nešto, znači 20. tako nešto. Ovdje on dosta loše odigrao, ne znam zašto, ali ono, ništa posebno nije uradio. E, gledajte sad ovdje ovaj napad moj. Ne, nije taj sljedeći. Ovaj loš je bio. Da. I ovdje je sad Pain mislio da ono, da će da izgubi to sve, ali ono, dobro on se to odigrao jer ja nisam lepo se branio jer ono bilo je mnogo intens, brate. Da, ja mislim da me ovdje on pobedio. Da, da, to je bila njegova pobjeda, evo. Znači, tu je on mene pobjedio na tom graveyard poison i ono, good game, brate, i ako budeš gledao ovo, veliki pozdrav za tebe i hvala što si igrao sa mnom na turniru. Tako da, eto, znači, teo sam da vam pokažem da sam igrao protiv Paina i ono, jesam izgubio, ali veoma je bio dobar battle i veoma mi se svidao battle, tako da, ono, ne znam sad, najviše mi je to ekstra izgledalo, tako da eto, to je bilo to za ovaj klip, ako vam se svidio bacite like, share i subscribe, a mi se vidimo u sljedećem klipu. Pozdrav!